Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Do 19. januara traju borne krštene dani. Reč je o verovanju koje je od davnine jako i duboko utkano u svest našeg naroda, pa će nam stariji danas objašnjavati da je ovo period godine kada Isus Hrist još uvek nije bio kršten i da je zbog toga i danas u ovo doba zemlja otvorena da mrtvi izlaze, a zajedno sa njima i đavoli i razni drugi demoni. Ove nečastive sile vladaju od trenutka kada se smrkne sa sve dok ne zapavaju prvi petlovi. Zbog toga narod kaže preko noći nikako ne treba izlaziti iz kuće. Oni ko se usudi da putuje nakon zalaska sunca, kaže predanje neće dobro proći, a ako baš neko mora da izlazi, trebalo bi sa sobom da nosi beli luk, krst ili neki oštar metalni predmet. Slično u nekim krajima Srbije još se i danas pažljivo pazi da u nekrštene dane žene nikako ne prejedu, ne tkaju i ne peru. Na polju se ne ostavlja ništa belo, naročito se brine da van ne ostane nečija odeća jer bi zle sile bajalicama i urocima mogle preko stvari da naškode deci. Po nekim selima, naročito u vlaškim krajevima, krije se čak i svetlost iz kuća tako da se na prozore stavljaju zavese ili spuštaju roletne. Noću se ne pije voda jer predanje kaže da se demoni uvlače u kuće posude i tu vrebaju neoprezne. Ako vas sve ovo rastužuje i čini nespokojnim, ne brinute. Kako bi odagnao medu i smanjio muku, u ovom sumornom narodu narod je smislio i protiv lek za nekaštene dane. Nekada se u selima i gradovima u Srbiji na sve strane išle maskirane povorke koje su predstavljale duhove, čudovište i mrtve pretke. Ovi koledari su se kretali od kuće do kuće i tražili priloge, slaninu jaja, meso, brašno, mleko, rakiju ili vino. Kod skupljanja ovih ponuda čitave, porodice bi se okupljale oko trpeze i uživale u hrani i piću. Nekršteni dani uvek su mrsni, a ne posti se čak ni sredom i petkom. Samo je krstovan dan za post, a onda pada neposredno u oči bogojavljenja. Veruje se da će graja, muzika i smeh oterati nečastive sile, a uz hranu, piće i čašicu razgovora svaki strah i muka se lakše podnesu i brže prođu. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.